Evo samo da vidite kako to izgleda trenutno. Znači to je haos, ovo neke pečurke, vrate. Ovdje je sve izjebano, bato. Zid je katastrofa, znači do kuka mi je, vrate. To je haos. Ovaj ovdje deo, ovaj zid samo što nije pao, ovo neravno totalno. Gledaj ovo ne može da se prođe ovdje. Ovdje ima puno junk stuff i onda ovdje neke gluposti. Neki haos. Hello dame i gospodo, danas ćete da gledate kako sređujemo ovu raspalu šupu u moderni Calisthenics park. Zašto? Zato što ova šupa samo što se nije srušila jebeno na kuću i ja zaslužujem najbolji park. Zato što bukvalno ne postoji jedan park u celoj Srbiji koji je jebeno normalan da se šipke ne klimaju, ne tresu ili bilo šta. I da li mislite da atleta mog kalibra zaslužuje ovako nešto? Mislim, vidite ove šipke bukvalno se tresu više nego Mia Khalifa kada vidi mene. Jebeno katastrofalno. E sad, bukvalno većinu ovog posla, znači ono 70-80% je bilo samo čišćenje. I kao što možete da vidite, samo što sam izbacio sve ove gluposti i sav ovaj lom koliko ovo bolje izgleda. Evo vidite, ovdje sam bukvalno stavio ovu šipku i odmeravao koliko će da bude široka, kako šta. I našao sam tako dobre stubove, znači da bukvalno ne može da ih pomeri tornado. E sad, što se tiče šipke, u startu sam znao da je predebela, zato što je ovo šipka od skele, ali šta da se radi, ne mogu da vam opišem koliko je bilo teško naći jebenu šipku koja mi odgovara i koja može da izdrži moju težinu i vežbe na koju ću da radim na njoj, tako da to je bio veliki problem. Ali makar sam uspio da nađem ove savršene stubove, kao što sam rekao, i oni su bili jako važni zato što oni, mislim, drže sve, bilo mi je bitno da se ne klimaju ili da mi padnu na glavu da me ubiju, tako da to bi bilo katastrofalno, jer koga biste onda gledali, baku praseta. I onda je ostalo da se ovdje napravi beton, e sad, do toga treba mi jako dobro vreme i da... Bukvalno kad god sam uzeo nešto da radim, znači 2 meseca, ja mislim da svaki dan je bilo katastrofalno i duvao je vetar, nosio ovu prašinu na sve strane i mislim da ne bi bilo ni zanimljivo gledati to, tako da napravili smo ovaj beton nekako jebeno i onda je ostalo samo da se ofarba ova šipka. Evo kao što vidiš, ovo je radionica, vetar duva, jebe kevu, bam, evo je farba ovdje. Popnemo se ovdje, opa, evo je, nice, mislim da je top, tako da ti si top i ja sam top. I mislio sam da je to, šipka je izgledala fenomenalno kao što možete da vidite i rekao ok, mogu na njoj svašta da radim i sve, ali sam se preračunao i toliko je bila predebela da nisam mogu bukvalno ništa da radim na njoj, nisam mogu ni da se uhvatim koliko je bila ogromna i onda nakon dugo vremena sam uspio da nađem jebenu šipku koja mi odgovara i to je otprilike bilo to. Evo ga ljudi, moj Calisthenics park konačno je gotov i bukvalno je ispao tačno onako kako sam zamišljao, tako da konačno imam slobodan prostor kada budem radio plenče, zato što sam ja ogroman. E sad, pre niste mogli da vidite, ali ovdje je bila tolika nizbrdica, znači bukvalno je išlo ovako, iako se to ne vidi na snimku. Tako da bilo je jako važno da se to sve izravna i da tu može da se lepo radi, jer kako da radim plenčako ako ide ovako fju. Ova ograda je sjajna što sam stavio i malo smo je ojačali, zato što je ovaj zid bio ono samo što se nije srušio jer je ovolicko tanak. Tako da ovo mi se mnogo sviđa i ovu travu sam dodao bukvalno pre neki dan. E sad, najglavnije od svega, šipka. Što se tiče šipke, šipka je jebeno ogromna i na ovu distancu, pošto je ovo preko 2 metra, znači velika šipka, mora da bude poprilično tanka i da bi bila tanka, ovo je ogromna distanca da bi ona držala mene i sve. Tako da šta sam uradio, stavio sam ovu debelu šipku, može da priđem s ove strane. Stavio sam ovu debelu šipku i mislio sam da treniram na njoj, pošto je ona bila dosta stabilnija, dosta sigurnija i sve, ali je bila jednostavno predebela, bukvalno ne možeš da se uhvatiš za nju i onda isekao sam nju na pola, malte ne, i onda sam provukao ovu
tanju šipku kroz nju. Tako da je sad ova deblja šipka kao neki držač kroz koju ide ova tanja šipka. To je neki eksperiment. Niko nema ovakvu šipku. Sada konačno može da se trenira ovde zato što imam slobodan prostor. Dame i gospodo, dobrodošli u moj prelepi park, moj najbolji calisthenics park u celom svetu, zato što niko nema ovako dobru šipku, tako da i niko nema ovako dobar prostor, vidi ti ovo, znači, bukvalno, opa. Ja sad sam vežbao čaječe i sad ovo radim, pa ovo je katastrofa, Bilo je zajebano, ali evo nas. Inače, šipka je 2,5 metra visoka, tako da ako neko može da je dohvati sem mene, svaka vam čast, zato što nama je teže, šta da vam kažem. Ali, eto, ovo je jedinstvena šipka, zato što su zapravo ovo dve šipke, a jedna ide u drugu. Šta da se radi? Mislim, čak i ja mogu jedva da je dohvatim, ali tu je, nije loš. Bitno je da imamo, znači, čist prostor i da imamo mesta, to je sve, i da je ravno. Sad još jedna dobra stvar kod ovog parka je ovo ovdje drvo, što je, znači, postavljeno kao u Minecraftu. I, naravno, ovaj deo ovdje, tako da, otprilike ovdje uvijek imam neki hlad. Naravno da ima još stvari koje mogu da se odrade ovdje. Ceo ovaj zid treba da se sredi bukvalno. Ovo sve odavde je katastrofa, to mora da se izbaci. Ovo ne znam šta je. Tako da tu mogu neki grafiti nešto da napišem. Pišite šta da napišem. I naravno, ceo ovaj zid, to jest aka kuća, mora da se okreči. Daleko smo od gotovog, ali ovo je, mislim, zadovoljavajuće totalno. I ovaj deo smo sredili. Ona nastrešnica što je bila katastrofa, sada je dosta bolja. Tako da, nema šta. Bitno je, znači, da je ono simple, estetično, može radimo što hoću. Kraljevi sveta, bog bogova. Ok, bolje kad nema sunca. Bro. Inače, ako se pitate zašto sam ostavio ovaj deo ovde, to je da mogu da kačim gume na nju, tako da nema šta, ovdje sve mora da se iskoristi. Bilo je više, znači, čišćenja i spremanja nego bilo šta. Ovdje otprilike imam jedno 5-6 metra prostora, tako da to je i više nego dovoljno za moje calisthenics work. To je moj novi park i dobrodošli ste. Ako se subscribe-ujete, ako se ne subscribe-ujete, jedite džoku. Sad nisam snimao ceo proces kako ja izbacujem cigle i te gluposti, mislim da nikome ne bi bilo zanimljivo i nemam apsolutno mesta na jebenom telefonu, znači imam fazon 2-3 minuta snimanja fore, tako da svaki klip koji snimim moram odmah da prebacim na komp i onda da ponovo idem da snimam, tako da i ovo je dobro što sam napravio. Tako da nadam se da vam se svidjelo, ali u sljedećem videu ću probati malo više da radim nešto i da snimam i tako to. I lupite like i subscribe-te se i vidimo se u klipu i to je moj park i kurac više sve.